Steđeš, Branko, uveruj će mi cveće. Jebeš cveće. Idemo da i bijemo. U razinu, šta je bilo? Hvatili su ih. Ja su ih mlatili. Jok tebe. Nikad ja zbog tebe ne stignem na vreme. Jebem ti lijander i lepu katu i jebem ti čarevo oko. Idemo. Ajde. Pričuvajte ih malo, idemo da ih nađemo. Burazeru, daj da ih ja pričuvam. Ja ću da pomognem. Čekajte, reći ću vam gdje su. Jel živ? Sigurno da je živ. Neće gromu u koprive.